pa muško, gledam, centriram novinara sada. Prvo ću tebe pitati. Evo, zamolit ćemo režiju da stavi na pola ekrana i naslov. U pitanju je Darko Lazić, kaže, kriv sam, a sada idem da spremam svadbu. Prva izjava Darka Lazića nakon napuštanja policijske stanice, kažu šokantno. Šta kaže Sedma sila? Pa, Sedma sila kaže da nas ova njegova izjava uopšte nije iznenadila. Prosto, Darko Lazić je takav. Iznenadila nas je to što smo juče sad, pred kraj smene koja je bila mirna, dobili informaciju da je Darko Lazić doživao saobraćajnu nezgodu i u prvi mah smo svi bili u šoku jer smo mislili da se čovek smirio, da se dozvao pameti, da je to ima više od 30 godina, da je prosto shvatio, to jest jednom ga je ta njegova nepažnja mogla koštati života, nažalost. Međutim, on se verovatno i dalje nije opametio, pošto eto, saznali smo neke detalje da je upravo on izazvao saobraćajnu nezgodu, da je to trenutak nepažnje. E sad, njegova izjava, kriv sam, ali idem da spremam svadbu, je negde neka klasika za njega. I žao mi je što negde šalje takvu poruku svim ljudima koji ga vole, ljudima koji čitaju te portale, jer šalje poruku da, eto, desila se neka saobraćajna nezgoda, još jedna od 1001 nizu koja mi se dogodila, sad idem da radim nešto drugo. A kakav je epilog? Da li je to bila neka lakša, teža saobraćajna nesreća? Da li imate neke informacije iz prve ruke? Pa bila je lakša, niko nije povređen, Bogu hvala. Samo je načinjena veća materijalna šteta, iako Darko Lazić tvrdi da je manja. E sad, mi smo ga nazvali kad smo dobili informaciju, čisto eto, moramo da poštujemo taj kodeks, moramo da nazovemo pevača, glumce ili koga god kada saznamo tako nešto, Darko nam se nije javljao. Nazvali smo njegovu majku koja se javila i bila je onako malo neprijatna prema nama. Opet je krivila nas, kao zašto me zovete vi novinari i stalno me zovete, to se nije dogodilo. Dobro, ali nju ženu možemo i da razumemo zato što je negde ni iz ovog sveta i naravno da je subjektivna prosto reč o njenom detetu i možda i uplašena s obzirom da mu ovo nije prvi prestup na tu temu. Pa jasno, ali opet izgovorila je žena da se to nije dogodilo. A to se dogodilo. Da, ja bih pokušala da zacoška negde situaciju. Pa dobro, ja moram da kažem klasično majčinski. Pa negde klasično, ali opet sa druge strane. Ja ne znam da li će se Darko Lazić ikada urazumeti. Što je, eto, baš mi je žao zbog njega, zato što je imao, on jeste sada važan za veliku zvezdu, ali imao potencijal da postane mnogo veća zvezda. Međutim, nažalost, zbog njegovog načina života, eto, takav život od danas do sutra, nepažnja, svi smo svedoci šta mu se desilo 2018. godine, kada je seo i u alkoholisanom stanju vozio automobil. Ja bih samo voljela da se nadovežem da sada nije u pitanju da je bio u alkoholisanom stanju. Ne, nije bio, ovo je bio trenutak nepažnje. Sad, da li on gledao u telefon ili je gledao negde sa strane, ne znamo. Ja koliko sam mogla da se informišem, Darko prvo nije hteo da prizna da je gledao u telefon, na kraju je priznao u policijskoj stanici da je kriv i zato je i ovaj naslov kriv sam. Eto, sad ne znamo šta će biti epilog svega, pošto se eto ne spekulisalo, svi znamo da smo u 2018. zbog takvog prekršaja oduzeli trajno našu vozačku dozvolu. Negde se kasnije pisalo, on je čak i potvrdio da je dobio vozačku u Češkoj, negde se pisalo da je platio tu dozvolu, očigledno ta dozvola važi kod nas čim on eto tako vozi, jer vozi već duži vremenski period. Ali eto, očigledno čoveka nije briga za sve to što mu se desilo i nije poslao neku lepu poruku svim ljudima, odnosno mladima koji eto trenutno počinju da voze, da moraju da paze, da moraju da paze kako na sebe, tako i na druge učesnike u saobraćaju, nego je prosto čovek rekao, kriv sam, ali sad idem da spremam svadbu koju je zakazao za negde neki kraj avgusta. I eto, još jedan moram da kažem da mi je žao što mislim da se nikad neće promeniti, odnosno da nikad neće do njegovog mozga doprisi ta svest, odnosno da bude svesna da je javna ličnost, da mora da pazi šta izgovara, kako se ponaša i da eto, to što se njemu desilo... Da je možda rešenje da ima privatnog vozača. Naprimer, možda, ali svi znamo da Darko Lazić voli da voze, čak ima jednu izjavu godinu i po dana nakon što je doživao saobraćajnu nesreću, da je rekao da prosto on sigurno vozi i da je siguran u svoju vožnju.
što negde nismo mogli da vidimo iz njegovih prethodnih prekršaja koje je pravio. Ali eto, opet se nadam da će možda ovo da ga navede na neku promenu. Ne, ja mi je žao. Žao mi je što ima, i on ima i decu. Znači, mora da misli i o toj deci. Pa, znaš kako, postoji šansa. Da li ikad iko može da se promijeni? Odgovor je da. I ljudi koji su najveći prestupnici, da li mogu da se promijene? Odgovor je da. Ali, ovde ti je klasični problem sa odgovornošću. Kad vam se nešto ponavlja u životu više puta, morate sjesti da se, dozvolite da se sretnete sa sobom, da vidite šta je to u vama što vam izaziva ta iskustva. Znači, evo, sad smo rekli sami, dečko je gledao, znači, to se moglo dogoditi tebi, meni, bilo kome, ja nisam vozač, ali ja sam, ono, direktor mene voze, šalim se. Ali, generalno, moglo je bilo kome da se dogodi, ali kad vam se to u životu događa, tad sjednete i kažete, čekaj, nešto postoji, zašto meni se ovo manifestuje? Da li to problem sa mojom podsvjesnom odgovornošću, sa samokontrolom, možda nekim predačkim pričama, ne znam, nije, možda bude svašta sad da ne nagađam, ali o tome se radi. Znači, on mora podhitno da sjedne sa sobom i da kaže, čekaj, ja imam problem. Znači, može slučajno da mi se to dogodi za bilo šta u životu, što vam se, ako ulazite iz veze u vezu koja nije dobra, tad sjednete i kažete, ljudi, sve u životu što nam se događa je do nas. Da to sad ne zvuči grubo kao, znaš, kod mene onaj sad tamo udario, kao pa nije do mene. Ne, ali imaš nešto u sebi što ti izazvalo to iskustvo. I trebaš da sjedneš da kažeš, čekaj, ja želim ovo da promijenim, želim da ljudi mene gledaju kao nekoga koji je dobronamiran, jel' tako? A ne da sam stalno problem. E, o tome se radi. Znači, problem sa odgovornošću, njegov podsvjesni. Još ja bih voljela da iskoristim ovu priliku, baš što je rekao moj kolega, javne ličnosti, ali i svi ljudi, zna se kako se vozi, molim vas, vodite računa, saobraćajni propisi postoje, zato što je to neko mnogo pametniji smislio i da životi ne bi bili ugroženi, ne koristite mobilne telefone, nemojte da prekoračite brzinu, mada Darko nije prekoračio brzinu koliko sam ja mogla da ispratim. Pa ne, nije mogla. Jer pisalo si o tome da je možda uzrok upravo prekoračenje brzine. Nije mogla, da se u tom trenutku verovatno bila gužva, negde se kretao nekom, eto, možda malo većom brzinom, ali mu se, eto, nažalost, desilo to što se desilo. Čak i ako nije kriv, posle toliko dešavanja i toliko puta uzastopno... O tome se radi. Kriv si. Da, ne bi sedao za volan ako znam da nekoga mogu da ugrozim. Mislim, nije realno sesti za volan i voziti. Ne, problem kod njega je što posle svake te nesreće koje je izazvao ili mu se desila, ne pokazuje, eto, ni trunku nekog pokajanja, ne pokazuje želje za promenom. Previše često se dešava. Pa on je, znači, samo kaže, desilo mi se i nastavljam dalje. Neodgovoren prvenstveno prema sebe. Ne, ja mislim da Darko Lazić živi, jedan od retkih pevača, odnosno zvezda, koja živi i privatno taj showbiz. Kod njega je sve od danas do sutra, tu su devojke, tu je alkohol, tu je svega. Tako je, bravo. Nemoj više devojke, ženi nam se. Nemoj sada da učeš gnjev njegove buduće supruge. Opet, sa druge strane, moram da kažem da svako koga privatno zna, a čuo sam nekoliko ljudi, kažu da je Darko Lazić veliki džek i da je mnogo dobar čovek. Jeste, sjajan je. Imala sam priliku skoro da sarađujem sa njim, vodila sam njegovu promociju za njegov novi album i zaista me oduševio. To je bilo neko naše prvo upoznavanje mimo medija i neverovatno je prijatan i on i njegova supruga i porodica. Što kaže Jelena, možda je to samo neka matrica gde on više onako nonšarlantan i negde ima problem da shvati tu vrstu odgovornosti, ali na tome se može poraditi. Naravno. Mislim, evo, ja mogu za sebe da kažem, ja sam vozač i hvala milom dragom Bogu, nisam nikad ja izazivala neke situacije u saobraćaju, ali mi se mali milion puta desilo da, recimo, idem u desnoj traci s kontrasmerom i nailazi neko i ulazi u moju traku i sad ja kao kuda, desno, levo, gledam gde mogu da skrenem, a da ne dođe do haosa. A prosto, eto, neki put možeš i da si odgovoran i savestan vozač, a da ti opet bude suđeno da imaš određenu situaciju.